Zdravo ljudi, izvinite da zbog ta dva kašljanja, ali izgleda da je mama uhvatila tatu. Tako da smo ostali još samo ja, Jana i baka. Zdravo! Zdravo ljudi! Zdravo navrali, ovdje koji sam uvek gledao. O ne, Boldi da se približava. O ne, horor scena. Horor scena, o ne! Ne vidim, ne vidim, ne vidim. Ne vidim, slep sam. Dobro. Dobro, samo se ne približaj mamu tati. Mama je uhvatila tatu i on je sad Boldi. Upozorio sam ga, ali me nije slušao. A baka je okej. Ona zaliva cveće. Gledajte, to je liko uzroj. Ja. Ubio sam obada. Ovdje je. Ovdje je. Nema više plazme. Znam. Opet to. Treba se. Ja treba će nam ta sveska. Ne, vraćaj tu svesku. Vraćaj tu svesku. Moramo samo da je rešimo. Hoće da pobedimo ili ne. Ako uzmemo svih 7... Ne! Ne! Ona je uzela kod njih i ona je sad Boldi. Ostalo je njima još samo da ubiju mene ili baku. Uhvatili su Janu. Run! Opet neka horor scena. Ne, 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 ponovo! Ne! Ne! Ne, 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 ne! Ekstra. Vreme. Lako. Mama je uhvatila tatu. Boldi je uhvatio tatu i Janu i onda su sad oni Boldi. I onda su i oni Boldi. Imamo gošću. Tamo je. Tamo je. Ali nemamo vremena. Moramo da bežimo od Boldija. Dobro, neće nas čuti. Dakle, moramo da nađemo svih 7 svezaka. Ostalo je da nađemo špic. Ako mene ili tebe pipnu, onda smo izgubili. Kakva kišica. Evo, treće sveske. Ha, sve tačno. Rešio. Treće sveske. Evo, četvrte. Ale. Roka. Woo! Što se to desilo? Bako, policija te uhvatiti! Run! Zalivoj tamo!